Dušane, hvala ti. Čujemo se, vidimo sledećeg petka. I ove godine na reci Tisi će se desiti jedinstven prirodni fenomen. To je takozvano cvetanje Tise, odnosno pojava retkog leptira koji živi samo jedan dan. Tim povodom, a pod sloganom Tisa cveta i ovog leta, na obali Tise u Novom Bečeju za vikend će se okupiti ljubitelji ovog prirodnog fenomena i svi oni koji vole romantičan program i dobar provod. A kolegu Branislava Prokića pitamo kada se tačno očekuje pojava ovog neobičnog insekta i kako će ga Banaćani ovaj put dočekati i kako uopšte cvetanje Tise pomaže u ostvarivanju ljubavnih želja kada već govorimo o tome. Bane. Dobar dan iz Novog Bečeja. I zaista priča o tiskom cvetu je priča o romansi i o jednoj ljubavi koja traje samo jedan dan. Naime, ovaj neobični insekt kao larva živi godinu ili dve u mulju reke Tise i onda za jedan dan završi čitav životni ciklus. To je takozvani ples ljubavi. Ovde u Novom Bečeju kažu da je to i tekako velik razlog za jednu pravu lepu romansu ovde na Tisi. I ove godine po 11. put tiski cvet, ovaj neobičan insekt, privući će ljude. Zanimljivo je reći da se ovo dešava duž toka Tise i kod Novog Kneževca i kod Kanjiže, a postoji jedna reka u Kini gde je ovaj fenomen takođe prisutan. No, ipak, u Novom Bečeju su se odlučili da ovo bude jedna i tekako zanimljiva manifestacija. Razgovaramo sa Nevenom Subotić ispred organizacijog odbora. Šta čeka posetioce? Posetioce čeka prvo jedan jako uzbudljiv provod na reci. Ono što je zanimljivo, dolaze mnogo ljudi koji vole da posmatraju taj fenomen sa biološke strane. Ali mislim da je ipak veći broj onih koji žele da provere legendu o tome da se tog dana kada Tisa cveta, kada pustite zapaljenu svećicu na licitarskom srcu, ljubavne želje ostvaruju. I ono što je kuriozitet, sutra svi koji dođu, naravno manifestacija počinje danas od 18 časova etno ulicom, ali sutra svi koji dođu moći će da vide i jedan ljubavni par koji će kazati sudbonosno da, zato što su se upoznali ovde i zamolili su da im, da tako kažemo, ustupimo termin naše manifestacije i tu će se venčati. I to je jedan od dokaza da se te ljubavne želje ostvaruju. Šta kažu biolozi? Ove godine je malo poremećen ciklus, a to je osetljiv insekt. Da li će zaista procvetati Tisa? To je svake godine baš zato i zanimljivo, hoće li, neće li. Imali smo sreću, proteklih godina zaista je lepo cvetala. Kažu biolozi da kada je visoka voda i kada nisu stabilni vremenski uslovi, da je onda teže cveta. Morat ćete da dođete da proverite. Mi osmatramo reku non-stop i očekujemo da vidimo da li će doći do tog praktično skoro neviđenog fenomena, jer samo ovde, kao što ste rekli, i na reci Yangtze se to dešava. Ali čak i ako se to ne desi, a nadamo se da hoće, tu je fantastičan provod, tu su kočije, onda učenje jahanja na mladim ždrepcima, pa onda vožnja čamcima, brodovima, i ono što je najinteresantnije upravo to puštanje svećica u vodu i program na vodi koji obično bude neki vatreno-vodeni performans. Svi se uvek jako, jako lepo provedu. Najlepše hvala što ste govorili za jutarnji program Radio televizije Srbije. Eto, pozivamo dakle sve zainteresovani da dođu, da vide ovu neobičnu pojavu na reci Tisi. Nadamo se da će se to i desiti kao i uvek krajem prve dekade juna, a zanimljivo je da se kada se to dešava ne vidi druga obala reke. Dođite u Novi Bečej i u Banat. Hvala na pozivu. Evo, videli smo i zašto. Prva proba